Takmičari nek se pripreme za start, a časni krst Jeli, lovo povukao ručnicama. Sao, ovo je specijalno za YouTube. Stigli ono banke ako se ono ulazi za mene. Paj sad. 6 minuta da snimamo, 6 nešto. Jel 6? Moravski reli možemo. Reli? Ja ne si koji. No kako? pozdravimo Plivanje. Jeli, ovo sam Hoće da zmisli? Ima da ne vide na televiziji. Bole me. Ajde, pope. Jesi ga malo sine da vidim kad tekeš. Pušite malo popa! Šta popa? Pa ide mi ti pojavi. Svešteni Hrvalovski, Simonović. Malo njega, malo njega! Gledaj ovamo i ja potem pa to je gledaj ti si zagazio i kad mi to utrnula čkali ajde pop Ajde, pape za Plivanje. 5 metara snima Milanoviću a ti nisi Sad! drži pompa drži pompa Anče, snimaš? Nemoj dole, pusti popa. Neću u pogu, evo u pogu. Ali se stoji na noge. Da, što ih imaju? Nije ti dobro. Pa viš da stoji na noge. Da stoji na noge. Dobro, metar i po. Kaki metar i po, jebate? Ti si metar i po. Ne. Gledaj. Nemo to više. Ne moraš više. Molim plivače da se pripreme za konačan start. Gruni petar. Da ti petar vidim. Kako im pare fali, ne. Noći govori. Aha, sad ću tebe da pa. Nemaš petar. A dakle nemamo petar. Nema neko onu bombu da Vica. Ajde, više 3. Hoće pola se ubija. Sad će da skvarci da izađe. Hoće pola. Nema ih im kamera pravna. Mislim da htjeli su će odsine kreći. Za niko nije zapisano. Pa mi smo jedini ovdje. Vidio? Šta je ovo bre? Šta radi bre? Vrči bre ta radi? Eko, a nije fair! Porišti sudija! Ovo je pa najfajnije kupa, ja bi tako ovo. To je najmanji. To je najmanji, vidi. Ovo što si pametan, ovdje. Šta si pravi? Šta sad trenka popiju, a? Odi vam. Da se ponovi! Da se ponovi! Mrš mamu vam jebe malu! Pa sad će ponoviti opet.
Nema veze.